Popularizacija sporta po selima u poslednje vreme se sve više javlja, pa je ovaj trend zastupljen i u Hetinu, gde u poslednjih nekoliko meseci radi ogranak karate kluba Juko Banat na čelu sa mladim, ali iskusnim, nekada takmičarem, a sada trenerom Ljubinkom Dostanićem, koji je u jednoj rečenici iskazao svoje emocije vezane za ovaj klub i novootvorenu sekciju. Prezadovoljan sam, deca jako brzo uče, ima dosta talentovane dece. Jako su posvećeni, što nije slučaj. Gde god otvorimo klub, uglavnom deca manje više iz većih sredina nisu toliko posvećeni ovom sportu, dok ova deca i dolaze na treninge redovno i uče i slušaju, tako da jako sam zadovoljan sa njima i nadam se da će biti još više medalje i više šampiona u narednom periodu. Finansijski problemi ovog kluba rešavaju se u hodu. U karateu, generalno u ovim našim pojedinačnim sportovima, borilačkim sportovima nije to toliko zastupljeno, ta sponzorstva nisu toliko zastupljena. Međutim, kod nas se javio jedan čovek, vlasnik firme Fodor Agrar. Njemu bih želeo da se zahvalim, on je čovek, kako se zove, iz svog džepa izvadio i platio je svim našim takmičarima trenerke. Znači, sve je pokriveno što se toga tiče, tako da. Moji planovi s ovim klubom, sad za početak ovako zadovoljan sam kako napreduje situacija, nastavit ćemo u ovom maniru dalje da radimo, pa šta nam Bog da, što se kaže. A ja generalno ću da se posvetim njima koliko to moje moći i tako da ću se potrudim da uspeju. Da usavršavaš taj tvoj trenerski posao. Tako je, da usavršavam. Koliko roditelji pomažu upravo ovde vama? Roditelji pomažu dosta što se tiče disciplina na treningu, tu su. Mada ja imam malo veću tremu kad sam na treningu, više volim kad sam solo s decom, ali okej, dobro, imamo dobar odnos, tako da nećemo kvariti. Koliko dugo treniraš? Pa od septembra. Koji si pojas dobila? Žuti. Jesi išla na neko takmičenje? Da, na prvenstvo Vojvodine u Baču. I kako si se tamo plasirala? Pa zlato sam osvojila. To je jako dobro za početak i verujem da ti se ovo dopadi i da ćeš tako i da nastaviš. Da. Kakav je trener? Dobro trener. A kaži mi kakva je ekipa ovde, kakvi su ti drugari? Pa dobro. Pozivam vas da se družite sa nama i da trenirate u našem klubu. I ti si od septembra ovde, kaži mi, išao si i ti na takmičenje, je li tako? Jeste. Šta si tamo osvojio? Bronz. Koliko to tebi znači? Pa puno, za početak je meni odličan, ja ću da probam da osvojim bolje medalje i to je to. Kakav je trener? Odličan, meni je odličan. Je dobro ovde druženje? Jeste. Roditelji su ovom prilikom imali samo pozitivne komentare. Ovo je jako značajno za decu prvenstveno, tako da deca se tu razvijaju, druže se, zajedno su, drugari su i to je najbitnije. Vi kao neko ko ovde često dolazi, ko ih posmatra, kako biste ocenu za početak dali? Pa 5 sa zvezdom, jer odlično je to što rade i čak i mala grupa, to je fenomenalno. I deca razvijaju svoje motorističke sposobnosti i odlično napreduje. Svesti smo što imaju deca bar neku fizičku aktivnost i što su se sakupili u ovom lepom broju. S obzirom na to da nemamo ni 400 stanovnika u selu, lepo ih je vidjeti u ovom broju. Kažite mi, s obzirom da su oni već ostvarili neke rezultate i da neko od vaše dece upravo tu trenira, šta vi prognozirate, kakva je perspektiva ovog kluba? Pa mi se nadamo najboljem. Kakva će biti, to će oni pokazati. Za kraj čuli smo i koji su planovi ovog kluba za neku skoriju budućnost. Sledeće što nas očekuje, konkretno ovu grupu moju, je prvenstvo Srbije. Znači, za to se sad spremamo i želimo to da napadnemo, da pokažemo koliko smo stvari naučili za ovaj kratki period, pošto 6 meseci treniranja karata je kratak period. Ali ipak ste ostvarili neke rezultate. Ja verujem da će upravo iz ovog ovde malog kluba da se izrodi neka velika zvezda. Naravno, ja mislim da će svi biti zvezde, tako da to su moje neke želje.